Pozdrav svima, danas ćemo protiv FIFA 15 kao što vidite i danas igramo puta divizije. Izabrali ste opciju A, to su Roko i Halilović, pa hajdemo u jednu utakmicu. I evo igramo protiv Aza Alkmara na semi-proje, idemo da ih povedimo. Ako vidite da mi je malo čudniji glas, zato sam bio napolje ceo dan i umoran sam. Ali eto, snimio sam klip. Idemo sada da ih pobedimo jednu. Ajde, Amrabat. Opa, čekajte. Ulaka. Šta je ovo? Neko mi šalje nešto. Ja, bravo Amrabat. Nije gol. Idem, Denis Suarez. Aduro. Idemo Carrasco. Ja, ne vez, idemo. Mora god tamo. Ajmo Halilović, da vidimo kakav si. Ojoj, mislim nema igrača. Idemo. Šta je ovo? Samo mi neko nešto šalje. Ja, nisam vidio Carrasca. Ne, to je Durbi, ja. Ne veze. Jo. Nema greške tu. Amrabat. Nema gola. Idemo. Hajde. Bravo Amrabat, gdje se čak vratio. Halilović, evo ga, taj mladi Hrvat. Što igra u Gijanu. A daj, faul. Idemo, Amrabat. Do Suareza. Suarez. Kako nije šutno? Ne veze, nema gola. 34. minut. Gledajte ovoga. Idemo, nema veze. Amrabat. Ajde. Ništa. Hugo Maljo. Denis Suarez. Ništa. Ajde. Ne, greška. Ne, sam je bio na drugoj strani. I kraj prvog poluvremena. Idemo sada da ih pobedimo. Mora da damo jedan taj pogodak. Idemo. Jo, ne. Halilović. Bravo Amrabat. Opa. I 1-0 vodimo, bravo. Bravo Amrabat. Vodimo 1-0. 55. minutu. Idemo sada da ih... bravo Roko, to je taj inform. Inače njega sam dobio u peku. Njega stavio zato što ima 70 rating i nije toliko puno. Idemo. Aj šut jedan. A ništa. Tog šuta. Ajde Halilović. Za malo. Oduzmemo loptu. Ajde Roko. Bravo majster. Maljo daleko od svog igrača. Ajde Duro. Kako me nervira kada ovako drže loptu. Ne može da napravi nikakvu akciju. Opa, ajmo. Evo. Ili gledamo sad šut. Dobar šut je ovo bio. Da vidimo ponovo. Ali neću prekažu cijelo. Savršen šut. Ajde, kako je Brizanин već dao. Idemo. Ne, nemamo nikog tu je. Ajde.
Ne. Ajde ruko. Prvi faul. To, bravo, golmane. Tako je bre. Vidite šta je skinuo ovom igraču. Tvoj goč. Tako je bre. Ajmo troši vrijeme sad. Izbaci to. Pam. I da li će ostati 1-0. Evo kraj utakmice. Sviri kraj. Evo kraj utakmice. Pobedili smo 1-0. AZ Alkmaar. Najbolji nam je bio Amrabat. Vidite kako brzo ide, već smo na kraju ove prve divizije. Pa ne znam da li s tim sada obuju zadnju utakmicu. Hajde idemo da odigramo još jednu utakmicu. I evo igramo protiv Boke Junior. Na profesional bit će malo teže, ali pokušat ćemo to uradimo. Da pobedimo. Pa hajde da krenemo. Vidimo. Teško ću da prođem na profesional. Vas. Hajde. I ja. Halilović. Šut. Dobar šut Halilovića. Evo vidite. On nije baš tako dobar na veze. Dobro pokušao. O, bravo Dura. Bolje smo ušli ovaj meč. Oni nisu primili loptu još uvijek. A mi smo imali jednu dobru priliku. Ajde, Amrabat. Jao, kakav je ovo bio očan. Ali nije bitno, idemo. Samo da ne primimo gol, to je najbitnije. Bravo, ajmo Amrabat. Ajmo Amrabat, Kako je ovako jak? A ima 100 fizikal. Ima šut. Prečka! Kako je bilo ovo blizu. Ajmo, Duro. Kako neće da uđe ova lopta u njihov smrdljivi gol. Ajde, igramo. Ne predajemo se. Bravo, majstore. Idemo. Ne, golman će izletiti. Nema veze, probali smo se. Hajde. Bravo, Haliloviću, kakvo je ovo zamena, savršena. I Roko, kako igra. Ne! Faul, sudija! Gledajte, ova utakmica je očajna, ali nema veze. Bolji smo. Baba, snimam. To je moja baba. Samo zađve. Idemo tu da izbacimo tu loptu. I kraj prvog poluvremena. Dobro se držimo, bolji smo mnogo od njih. Ajde. Moramo odmah godim da. Hoćemo da pobedimo. Ali može i nerešeno da ostane. Opet ćemo da dobijemo, da pobedimo diviziju. Ajde. Halilović. Ajde Amrabat. Ne. Ajde, uzmi tu loptu. Bravo, Deni. Faul, sudija. Vidite šta mi radi ovaj. Dobar šut. Zanimljiva je utakmica. Samo da ne primimo taj gol. Dobro je utakmica, meni se sviđa. Bolje nego ova prva. Ajmo Roko. Bravo. Ne, tako grešku da praviš. Od te vez? Jel mi se učinilo? Vidite, faul! O, bravo. Idemo Duro. 94 pace. Amrabat. Ajde.
What the fuck? Izvinite zbog ovog ispada. Kako sam glup. Nisam trebao ovoliko jako. Ne veze. Šta mi briga, bre, sad ću da im dam go, bre. Sad ću da im dam go, sad će da vidite. Možda i neću. Jeb ga. Samo da ne bude kazna. Kao što izgleda. Izbaci tu loptu, bre. Nemoj, ne. Tu! Ne! Tu! Odbranili smo se, kakva prilika je ovo bila. Izgleda da nemamo više vremena, ali pokušat ćemo nešto da uradimo. Ne. Mogu smo barem nešto da uradimo, samo da ne primimo go. Ajde, 1 minut izdržite još. To, kraj utakmice. Osvojili smo diviziju, Bravo za nas. Halilović je igrač utakmice, kao što je očekao. I evo, osvojili smo. Samo ko zna šta smo dobili. Ništa, nijem pek. Ne, sad ću vam pokazati opciju A i opciju B. Kao što vidite, za opciju uvijek će nam biti kontratu. Za opciju A nam je Inform Kameni, a za opciju B nam je Ira i Zoz. Vi pišite komentare, ja ću staviti oba komentara, vi lajkujte, evo njihove ocjene, pa vi birajte. I posle ove epizode, u sljedećoj epizodi stavit ću jednog specijalnog igrača, koji će biti striker, kao najbolji igrač u tom timu. Čujte mog brata. I to je bilo to za ovu epizodu. Evo vidite koje su te dvoje opcije A i opcije B. Vi pišite komentare. To je bilo to za ovu epizodu. Vidimo sljedećoj i peace!